Ajde. Hoćete Marne? Nekulturni. A ti? Ovo najpametnije. Pobončić. Ćerao? Ajde ja sad? Šta ti? Da me snimaš, što je? S kime? Kad mene ljube. Jedu, šta jedu? Jedu jabuke. Aj, pa priđi malo bliže. Gdje si ti na njivi? Čupave. Haha. Daj mu prste. Daj mu ti prst. Ajde slika sa njim. Samo se cigani svađaju.